Ćao, ja sam Stevan Korica. Mirek Andreja. Gaj se, što si? I mi smo tim Mephisto. I samo nam je krivo što sam Đerčić i pre nas, ali dobro. Da, da. Ali jedno, svaki čast mi kašim na organizaciju, bio je divno. Da, ovo je stvarno jedno lepo iskustvo, naučili smo danas mnoge stvari koje nismo znali o našem gradu. Kako ste zadovoljni pitanja, da su bila teška, laka? Bilo je zanimljivo pitanje. Bilo je teško pitanje. Hvala.